S obzirom na događaje u Ahamura 1. maj, vaš sindikat tamo nije imao učešće, apsolutno. Bio je defanzivan, zašto je bio defanzivan, ne znam. Koliko članova je tamo imao, ne znam. Tek sve proteste vodili su sindikati SNS i Nezavisnost, a sad u poslednje vreme je grupa radnika došla ovde i tražila od vas određena mišljenja, stavove o situaciji. Juče smo dobili, govorimo konkretno, juče smo dobili mail od iz Ahamura 1. maj, prosledili su na mail Ministarstvo privrede. Dobra vest za mene kao Piroćanca i čoveka koji navija da 1. maj dalje radi, a i vi to sigurno želite. Dobra je vest da će 25. u Beogradu u Ministarstvu privrede biti turski partner. Stalno govorimo o tome da ne valja da se ide u više kolona i da samo jednom kolonom možemo stignemo do cilja. Šta sad u ovoj situaciji? Ministarski turski partner dolazi u sredu, je u Beogradu, u četvrtak je u Pirotu. Za to vreme u Pirotu dve kolone. Jedna su radnici koji čekaju da krenu da rade, druga kolona su radnici koji u tom istom 1. maju potpisuju zahtev, odnosno potpisuju svoj novi stav kad je u pitanju UPPR. Ne tražimo od vas da savjetujete, ali tražimo od vas kao i uvek pravni stav, odnosno mišljenje. Šta dalje? Šta sad uraditi? Šta ako Turčin bude prihvatio da preuzme ili u zakup ili da uđe u posao sa 1. majem? Vrlo složeno pitanje i lepo ste rekli da mi kao samostalni sindikat nismo učestvovali u svim ovim dešavanjima, iz kojih razloga ja opet moram da kažem da rukovodstvo nije prihvatalo aktuelnog predsednika ili poverenika samostalnog sindikata koji je aktuelno imenovan i zvanično od strane Republičkog odbora. No, da pokušam na neki način da odgovorim konkretno na vaše pitanje. Znači, radnici su počeli da se ovde obraćaju samostalnom sindikatu i ja nijednog radnika nisam pitao u kom je sindikatu, da li je u samostalnom, da li je u nezavisnom, da li je u SNS, jer je nevolja pritisla radnike. Govorilo se da će proces proizvodnje da se pokrene u januaru, pa nije pokrenut, pa se govorilo da će biti pokrenut u februaru, pa se nije pokrenulo, pa se govorilo da će biti pokrenut u martu, pa nije, i normalno radnici su izgubili strpljenja, smatrali su da su izigrani, da od toga što se govori neće biti ništa, bez obzira što je UPPR-om predviđeno da će proces proizvodnje da se pokrene sa 200 i nekoliko radnika, i ja radnike razumem, njihovo je pravo da se opredeljuju, svako je razmišljao šta je najpovoljnije i niko ovde u samostalnom sindikatu nije govorio da treba da se ruši UPPR, da je najbolje rešenje stečaj. Mi smo samo kao samostalni sindikat u obavezi da radnicima kažemo koje su opcije moguće i da će oni sami odlučivati šta oni smatraju da je za njih najpovoljnije. Sigurno da je u interesu i samostalnog sindikata i svih na lokalnom nivou da 1. maj radi, da ne mora da rade svih 1300 radnika, neka rade 1000 radnika, ipak je to 1. maj, gigant koji je poznat širom sveta i da ne kažem i... Dobro, sumnjam da postoji Piroćanac koji ne želi da se 1. maj vrati. Prema tome, ali ja sad pitam hipotetički. Šta će se dogoditi ako turski partner prihvati da radi, a ovde krenulo potpisivanje protiv UPPR-a? Ročište je zakazano za 24. Znači, šta sad može... Koji broj radnika sa kojim iznosom potraživanja može da sruši UPPR? Da li je to suštinsko pitanje, ukoliko se nastavi ovako potpisivanje? Apsolutno ne želim da se sada tu određujem.
ko je u pravu, jedna strana ili druga? Ja samo postavljam suštinsko pitanje. Znam da ću biti komentarisan i za ovo što pitam. Za mene najvažnije da, daj Bože, da Turčin dođe. Ovako, pošto znači radnici sa svojim potraživanjima su svrstani u klasu B, gde je i poreska uprava koja potražuje na ime odnosno doprinosa za penzijsko i invalidsko osiguranje za zadnje dve godine, jer je tako rađen u PPR. Znači, u toj klasi potraživanja radnika su negde 64,73%, a svih radnika, znači to je procentualno učešće, a poreske uprave negde oko 35,57%. Znači, sada nakon izjašnjavanja, u slučaju znači da se radnici izjasne da treba da povuku svoje izjave koje su dali na saglasnost, da bi UPPR na neki način pao ili ne bude usvojen, potrebno je da najmanje 51% od ukupnih obaveza bude protiv usvajanja u toj klasi. Znači, 51% od ukupnih obaveza potraživanja. Koje se imaju prema radnicima. I prema radnicima, znači poreska uprava možda će glasati. Da, ali, mi govorimo o radnicima. Znači, ukupno bi trebalo da bude 51%. Ako su ukupna iznos koji potražuju radnici treba ukupna, da bude preko 51%. Da pojasnimo, znači ako su ukupna potraživanja u toj klasi 100 miliona. Dobro. Da bi ta klasa bila protiv UPPR-a, potrebno je da se izjasni najmanje radnici koji imaju potraživanja 51 milion. Jasno. Dakle, ne radi se o broju radnika, već o iznosu. O ukupnim potraživanjima, znači mora 51%. Dobro, da... ajmo sad ponovo hipotetički. Ukoliko se UPPR usvoji, šta sa turskim partnerom koji hoće recimo da uzme pod zakup, a to UPPR ne vidi, ili obrnuto, možda hoće da uđe da finansira? Vrlo, kažem, složeno pitanje. UPPR-om nigde to nije jasno i precizno. Znači, morat će UPPR da se menja u tom slučaju? Najverovatnije, pošto znam da dolaze predstavnici turske firme 25. u ministarstvu, da treba da posete možda istog dana ili narednog dana u prepodnevnim časovima 1. maj. Sigurno će konsultantska kuća koja radi na UPPR-u, s obzirom da je i na ročištu bilo određenih primetbi od strane suda i određenih poverioca, najverovatnije i tu mogućnost predvideti da se uđe eventualno da li će u zakup ili u neki vid strateškog partnerstva, ali kažem, o tom potom, to će morati da bude definisano UPPR-om. Aj sad druga solucija. Ukoliko se UPPR sruši, šta s 1. majem, šta s radnicima ako se ode u stečaj? I šta sa eventualnim potencijalnim partnerima? Oni bi mogli iz stečaja. Objasnite taj deo. Evo ovako, a u slučaju znači da na ročištu koje je zakazano sud svojim rešenjem odbaci usvajanje UPPR-a, znači ostaje status quo kao što je i danas, s tim što postoji mogućnost da neko od poverioca, među tim poverioci su i radnici ili banka ili neki drugi poverioc, može da pokrene stečeni postupak pred nadležnim sudom. Znači, prilaže sve neophodnu dokumentaciju zbog čega predlaže pokretanje stečaja, a uslovi za pokretanje stečaja i tekako postoje, s obzirom da su oni već duže vremena u blokadi, ne izmiruju svoje obaveze i sud će odlučiti da li ima mesta za uvođenje stečaja. Ako se uvede stečaj, šta onda? Svi radnici dobijaju otkaze ugovora o radu i idu na biro, odnosno nacionalnu službu, i primaju novčanu naknadu u zavisnosti od godine radnog staža. Ali primaju samo određeno vreme?
Da, i rekao sam u zavisnosti od radnog staža, od 3 do godine dana. Da, ali oni su, da tako kažem, suglasnici 1. maja jer imaju potraživanje, ali tako? Sada je, kad je uveden stečaj, pozvaće privredni sud da svi radnici, odnosno poverioci, prijave svoja potraživanja. I normalno radnici kao poverioci će prijaviti svoja potraživanja, sud će na ispitnom ročištu potvrditi ili neka potraživanja osporiti i zaključkom će doneti odluku da se priznaju potraživanja radnicima za neisplaćene obaveze po osnovu zarada. Šta je u najboljem slučaju dobro za 1. maj ako ode u stečaj? Da se, recimo, još uvijek imamo u glavi ovog Turčina. Ako bi on iz stečaja želeo da ajde kupi 1. maj ili da uđe u posao, on bi morao da investira da se poverioci namire. Ne, tako ili nije tako? Ako se uđe u stečaj, znači stečaj može da se realizuje ili putem bankrotstva ili na dobrš. Znači bankrotstvo, o tome odluku donosi skupština poverilaca. Dobro. Znači ako se ide u bankrotstvo, prodaje se imovina i onda se iz imovine potraživanja poverioca namiruju. Pitanje je sada da li će poverioci biti namireni, jer u predlogu UPPR-a stoji da ukoliko 1. maj AH ode u stečaj, da će se samo razlučni poverioci naplatiti sa 25%, a svi ostali poverioci ni dinara neće moći da naplate svoje potraživanje. Razlučni poverioci su pre svega Sberbanka i ova Ljubljanska, Slovenačka banka. Prema tome, znači bankrotstvo i drugi koji takođe može da postoji, da neko od poverilaca ili stečeni upravnik predloži plan reorganizacije. I onda plan reorganizacije znači da se izvrše određene statusne promene, da određeni broj radnika slično u PPR-u ostaje da radi. Ponovo ne svi. Ponovo da radi, s tim što ako se usvoji UPPR, znači, a kasnije zbog neusvajanja i nepoštovanja UPPR-a neko pokrene stečajni postupak, radnici koji su prilikom usvajanja UPPR-a izgubili bi pravo na određene prinadležnosti koje im pripadaju ako se ide odmah u stečaj. O Turčinu simbolično razmišljamo kao nekom potencijalnom partneru. Šta on u toj situaciji može da uradi? On može, kad se oglasi, zavisno od toga s kojim metodom se ide u stečaj, da se pojavi i da kupi imovinu, odnosno stečaj, imovinu 1. maja i da on kasnije obavlja delatnost koju on misli... Samo imovinu, nema obavezu prema radnicima? Nema, on nema nikakve obaveze čim je stečaj. Znači, iz toga što on plati, radnici će se namiriti, ali kao što sam rekao, s obzirom da je veći broj razlučnih poverioca i da je faktički na celokupnom imovinom stavljena hipoteka od strane ovih banaka, samo će se banke delimično naplatiti, a radnici će moći da ostvaruju pravo na novčanu naknadu i pravo na 9 minimalnih zarada iz Fonda solidarnosti i za taj isti period će im biti povezan radni staž. Vraćamo se na početak razgovora, situacija je mnogo složena, pratit ćemo, čekat ćemo, ne zna čovek šta je dobro, ali najvažnije je ako može 1. maj da ostane da živi. Upravo tako, i interes je i sindikata da rade svi radnici, jer mi od članova sindikata se finansiramo i niko ne može nama da pripiše da smo mi samostalnog sindikata ti koji hoćemo da srušimo UPPR. Ne stoji tako, znači pravo je radnika da oni odluče šta i kako, i ja se lično nadam da možda sa dolaskom ove turske firme možda će se stvari nešta i promeniti u pozitivnom smislu.